I pri kraju gosta nam je došao Branko Jovanović, virtuoz na tamburi u pratnji svojih tamburaša. Rodom je iz Boljevaca, ali živi i radi u Beču. Dobro jutro, došli. Dobro jutro. Vi ste izdali album za PGP RTS. Kako se prodaje? Kako je prihvaćeno? Nedavno sam izdao svoj CD za PGP, koji se jako dobro plasirao i koji smo danas ovde. Koji ćete promovišati, bar jedan deo njegova. Recite mi, učestvovali ste na mnogim takmičenjima. Jeste. I u Evropi i u svetu. Koje biste pomenuli? U Portugalu, na svetskom mondijalu, u Rusiji, na svetskom trofeju, Nemačka, Italija. Kako prolazite na njima? Tako da smo na svako takmičenje prvo mjesto. Kako vas publika tamo prihvata? Pa kao jedinstveni. Šta ćemo čuti ovog jutra? Moju numeru Smak sveta. Dobro. Sad mi samo recite, ili imate neke nastupe uskoro u Srbiji? Pre nego što čujemo. Smak sveta. Imamo još jedno takmičenje koje je u Italiji. Imamo još jedno takmičenje. Dosvojimo da smo osvojili sva takmičenja. Ajde sad, molim vas, samo pređite ovaj deo za izvođača da vas čujemo.